Da gledam ovdje ili u tebe da gledam? Dobar dan, ja sam Dario Kesigi, odrastao sam uz YouTube i sam sam snimio preko 1300 videa i pa moglo bi se reći da sam ekspert u ovom kao području. A dobro Dario, ovi likovi što ih snimamo danas, u suštini kako bi ti objasnio kako se oni bavaju YouTube-om, kakav sadržaj oni prave, šta je to? Ovo te šlajku da znaš, slobodno. Zadnijem samo. Čekaj bre. Evo, stavljena je bomba. Evo, ajde, nema ne uđenje. Ajde, možete. Naziv filma je, naravno, Rokam. Kada sam tražio na internetu koja je definicija te reči, nisam mogao ništa da nađem. Kasnije sam našao na njihovom kanalu gde su oni objašnjavali kako je Rokam nastalo. Aha, ja sakupljam orasi i kad to pukne, meni prosto orasi spadnu iz ruke. Izađem na terasu da vidim šta je. Kad ono opet oni pucaju. I ja samo pre svog rokanja, ROKA! Međutim, ja mislim da je Rokam nadmašio sve to. Rokam je... I više upozorenje, Rokam je lifestyle, način života. Rokam je jednostavno... Yo, aj. Radim više da bi morao manje, jer nikad nisam imao neko zvanje. Ali ipak sada svako zna me, a tek sam počeo daleko mi kraje. Kažu to je sreća, nije znanje, jer nisu videli moj dio tame. Nisu videli te noći hladne, nisu im bile obitelji gladne. Ja sam to žrtveno janje, ali sam preživio branje. Sad kuz mi imame, to su da mi rane, time se hrane, ali znam da ne stajem. Ne, strvinari sve sad bi dali za malo mesa, jer baš su gladni. Sada divani baš ko u štali, debili, malo ste previše strali. Ne paše im ovo, ne paše im ono, kretenu ne paš na sebi. Svoje komplekse pucaš po meni, debilu nastavi se pjenit. Nebojnjivo i gonjivo, youtuber i rap nespojivo. Ali dalje kida šta je bilo bro, komentiraj ali dalje snijemo. Neki ljudi nikad neće skužit u životu, dobiš koliko uspješ pruži. Zato danas ima tako puno dužnik, zato puno ljudi danas bira gubit. Uja, teže je mozak uključit nego pare posudit. Ja, teže je nekog poslužit nego nekoga ubit. Ja, ratno sudite, svi smo tu ludi, al zašto se čudiš kad vidiš da gubiš? Zato sad nervo za sobom ti kružiš, znam da me kružiš, al opet ćeš lupit. Sipano je to, uzelo te bro, dobar je hajac. Low life, to znaj, nisi kralj, to je prah. Zadnji dah, čeka vas, puca glas, porvan gas, brz van nas. I onda krivi našto, već toliko ispod vas. Smo na stol, bacim cash i blatno zlato. Da, no sam gacko, al spasio sam na dos. Ne su ljudi. Ljudi, nemoj to odraditi kod kuće, nikad, bre. Znači, znao sam za Jocu i za Gizu i za njihov kanal i da snimete eksperimente. Ono, povremeno uđem, bacim pogled da vidim šta snimaju. I znao sam da izbacivaju neke klipa na srpskom, međutim, nisam. Snimali su kola i meni to nije bilo zanimljivo, nisam bio zainteresovan za kola. Sve dok se ja nisam naložio na džipove. I onako, ajde, naš, kupili su oni džipa, vidim kakvog su džipa uzeli, a, Land Rover, ono. I na klip po klip, zavoleo sam ih da kažem. Dosta su iskreni, nema nikog sceniranja, znači ono, uđeš u video, to što je u naslov, to ćeš je dobiti. Neko jednostavno i svidjelo mi se to. I u jednom od novih videa Joce je rekao... Komentarišite video obavezno, pišite ideje šta vam se gleda. Naravno da sam ostavio komentar i bum, u istom danu je izašao video. Znači to što sam ja napisao ideju, u istom danu je izašao video s tom idejom. What? Ali dobili smo komentar od Darija Kesegija, ako sam dobro rekao, Sićo iz Tubera, da snimimo to, da imitiramo Mr. Bina. Znači, damn, to je baš bilo brzo, ali stvarno brzo. Nešto mi je bilo čudno, jer ja realno brzo snijem, ja on izbaci klipa skoro svaki dan. Ovo je bilo next level, da u istom danu se izmontira i izađe klip, to je ono za mene čitava rijetkost. Na sve to sam kasnije skontao kad sam gledao kanal, da u 5 klipova nosi iste stvari. Što znači, oni snime 5-6 klipova, nego čak i 10 klipova u istom danu. Misterija po misterija, odakle im toliko auta za kršenje? Čekaj, njihov taj strani kanal, klipovi neki imaju po 50 miliona pregleda. 50 miliona pregleda. Bio sam ubeđen da su puni love i da okruženje u kojem snimaju je samo maska. Da negdje iza ćoška imaju sagrađenu vilu gde se brčkaju u bazenu. Ali zašto bi to krili? Danas je u trendu da se ono fleksuješ da pokažeš koliko imaš keša.
Bio je to prevelik zaloga i za mene samog. Pozvao sam mog prijatelja Miloša, on je vlasnik digitalne agencije i bio sam siguran da će mi on pomoći. Pa u suštini, mene je Sića poslao taj klip i kao bio u fazonu pogledao ovo, baš je zanimljivo, i meni ništa nije bilo jasno. Bukvalno, nisam razumio šta gledam. I onda sam ga pitao da mi objasni što je on meni više objašnjavao, to je meni manje bilo jasno. I bukvalno smo bili u fazonu, brate, ajde odemo tamo do njih, da vidimo ono, da vidimo kako oni to snimaju, šta oni rade. To je bio bukvalno jedini način. I kaže Sićo, to je bilo nešto uveče kad smo pričali, tipa u 9, 10 uveče, kaže Sićo, jesi slobodan ujutru u 8? Ja me poludiš s glocom, maže. Znači, uhtali smo adresu, to jest mesto sela, i ovo je jedina stvar koja piše na mapi, pogledajte ovo. Znači, bure zlike obeležio celo selo, vrate, znači, moje selo, vrate. Selo. Koliko ti duge snimaš, recimo, oko pokrivalica, na primer, voziš i kao znaš da ti treba pokrivalica vožnje i koliko od prilike po tvom iskustvu traje taj klip da znaš da ćeš moći da ga iskoristiš? Nisam. Pa naš, neki keks onako. Mislim da nikad nisi imao ovoliko product placementa u videu, brat. Pa, šta se još nosi kad si ide u goste? Plavo ili ovako? Ne, ovako samo na druženje. Prvi put idemo u kuću. Pa možete recimo neko vino sa čašom. A uvek te taj put... Misliš, a? E, što se ovdje desilo? Ovo je taj drug. Ali prvi put idem po njegu u kuću. Dario, kupi ovo. Ovo imam je drugo ko nije. Taj. Idemo da snimimo neki film o njemu kratak. Bravo. Znate ko je? Znam, koji je izviđenja, ne znam. Sad smo stali neku lokalnu prodavnicu. U vanu mi je ovdje tipa niko nije kupio ono dve godine onako prašeno i brisalo gore kao čekaj da malo obrišem. Ali nije baš ovdje ostalo malo, vidiš? Nema veze, brate. Neću sad ćemo misli da sam ja to držao u podromu, brate, i onda sam njemu uvali. A vidit će klip. Tu sam kupio, nisam držao podromu. Iskreno, imali smo s puta, rekao nam je neko da smo promašili 30 km duže, idemo nešto treba. Više druženje. Tako je. To je 100% točno. Ja ne znam kad pričam god s ljudima. Evo, stigli su mali vrtop, lijevo je i veliki, ali mi idemo u mali. Ajde pitam ove lokalce, da imam da li znaju da živi Joca. Ili tu živi Joca? Joca jeste, da, znači pravo u centar sela i tamo gdje je gradište. Hvala. Hvala. Joca, lokalni heroj vozni. Samo kažeš Joca. To je to, brate. Niko te ne pita ko je Joca. Bukval. Au, brate, baš lijepo mjesto. Kako se sjeća i snimi džubrišta. Da, kakav vibe, brate, ono. Vibe je baš, baš malo mjesto i sve onako usko i ulazimo bukvalno ono, u dubinu. Znači, kod škole je rekla nešto od sebe. Jel tebi ovo izgleda kao mjesto gdje živi youtuber koji ima milijonske videe? Ne, brate. To je to, brate, moram, evo kola, brate, to je to, evo i to su logo. Evo i. Kakav trip. Ej, omašli smo za 30 km. Ćao, brate. Svi to kažu, a? Ćao, brate. Ćao, ćao. Gdje ste prvo? Ja već znam ovo mjesto, meni već sve malo poznato. Evo ti, pohvala, brate. Čekaj, ovo prvo vidim da je alkohol, pa da provjerim prvo to. E, ovo prašnje iz prodavnice je tako, znači to nisam ja čuo u podromu, da znaš. Pitaš me da sam spreman za današnji dan. Ajde, reću da jesam, brate. I onda smo stigli tamo i bukvalno kao ono, obična kuća, ono, vise neke paprike, suše se na terasi, ja razmišljam, pitanje šta ćemo mi uopšte tu snimiti, ono, nije mi uopšte bilo, malo sam se prepao da nećemo imati film, da nećemo ništa uspjeti da uradimo, iskreno. I onda su krenule, se dešavaju stvari, bukvalno, brzinom svetlosti. Setup, znači tu zdešava magija. I TV, ali povezan TV, a? Nemoj zasati, neko od vas leti FPV. Malo to smo dobili, brate,
bez veze. Neki Kinezi poslali, ja? Ma da, nisu ni... Ja planiram i jednom da krenem sa tim sad. Je li osim neki kiseli kupus ili stripa? Kuvan kiseli kupus, brate. Aha. Da, da, brate, gledamo non stop. Aaaa, brate, šta se ovdje dešao? Evo, ovo ti ovdje. Namjerno izazvan nered. Jedino može da ti padne ideja na pamet kad staneš u kući se, ve vidiš brate. Mi smo sredili to i džabe nema ideje brate, idemo sve razbacati. Zamisliš ono koji smo točak ono ko slika, razumeš da možemo... Da. Ovo je stop. Sićo. Šta? Ne, to je tvoj, evo Sićo tebi jedan. Ja zbojim, ali što je ovo? A ovo ćemo zadnje da puknemo posle da vidite prvo. Ja u životu nisam bacio ništa veće od petarda. Ja sam petard, bacim malo se boja i na to. Kad ćemo ovdje zapalimo? Posle kad se udaljemo odavde, imali smo... 10 km. Pa ne toliko. Šta nam kaže lokacija, ono komšina, ovakve eksplozive i ovo? Pa ništa, brate, ali mi gledamo da budemo korektni, razumeš? Aha. Niko ništa ne kaže, ni ono, ni policija, ovdje ti je divlji zapad, razumeš, ovdje možda reći šta hoćeš. Znamo to, zali smo mi sve živo. Pa dobro, imamo dozvol kao profesionalni pirotehničari. To sam mi prije iz drugih razloga. I sad ti kad pucaš, prijaviš događaj i sve to, znaš, ne možeš ti da pališ i da... E, palo mi da je na pamet, sekira vas sa stoni tenis. I koliko ti treba kad ti padne ideja na pamet da se to desi stvarno? Par minuta. A kao igraš stoni tenis sa sekirom ili gađaš stol? Ne, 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 šta kažeš Miloše? Tvoje te nisi razumeo ideju, ne, da unište sto. A ti Sićo nisi prošao da vidiš šta nije ovo. Ej, hoće da vidim, hoće da vidim. Ne, hoćemo da uništimo, ali nemoj, imamo drugi dan. Imamo drugi koji je ovo. A, pa da, to je sve. Onaj klikeri. Da je sad tu Sićo, brate, sa 10 godina, znači, dobio bi napad neki, brate. Kao kineska, ono, robna kuća, ali ono, evo, u garaži se. Evo vam dve baklje. Evo i ovo. Inače, meni je san jedan dan da uzem sebi plac i ovako da imam garažu sa ovakvim stvarima. Znači, ovo vi živite, moj san treba. To je veliko. To može zapalim odmah, samo to išto na to ostavim. Sićo, nisi tu ni 5 minuta, brate. Znači, gledaj, ovo je već eksploziv, već se sprema. Mogu samo pritisnuti na ovaj. Na žitku se gaši, jer ključ ne postoji do njega. Ne znam iz kog razloga. Na žicu se gaš, daj. Pazi, radi, brate. Znači, ne znam gde se nalazim, brate. Ja sam usnuo sada. Ja kad bacim petardu, inače u životu mene drmne adrenalin kao da sam ne znam šta uradio. Onu malu, zelenu. Koliko treba da se udaljimo? Daj nam safety, ono... 15 centri. Mogu ja da zapalim? Ne, znaš kako? Mogu ja da zapalim famous last words. Nije granata opuštena, to ne puca, brate, znaš? Uuu, ale lijepo, brate. E, to ću da tvoj taj žar, brate, to je upečeno. Uuu, brate. Možeš s novom priđe, hoćeš, brate, gledaj, ne. Daj se drvom da rasteram, nije, brate. Gledaj se da obimoš. Gle, brate, cijela poljana plana. Ali se Juga za mi Mercedes? Ne, Ford za smo jednom zapalili za mi Mercedes. To nisam Mercedes zapalio. Ali kako ste došli do Mimi ili ona do vas? Šta se tu desilo? Pa, menadžer od Mimi, pustio se poruku ili šta već prati nas isto. Tamo gdje su oni, ne smije da se zapali auto, kod nas me. Mi dođemo. Ljudi, mi možemo, ono, radimo svašta, ali ono, bezbom. Šta bezbom, 3 dana već kismo boli. Ništa, ajde. Radimo svašta, bezbedno. Ali... Šta snijemo za njihov kanal, ja ću prvo da upalim Forda, ali tako? Bez vaše pomoći. Gledaj kugu, vrati, gledaj ovo. Da, to je taj. Sigurno si vidio to rani, a? Aj, joj, vrati.
Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da imamo specijalnog gosta, to je Sićo. Gde si Sićo? Ja sam Sićo, evo došao sam ovde. Znate si Sićo, mali dečko neki. Stani. To je to brojke, a? To je to brojke. To možeš malo reći. Reći. Ali ja se stvarno bojim struje, brate. Daj mi neki čekić, brate. Ma, to ti malo, evo ti ovo, brate. Može. Je sigurno plus na plus, minus na minus, a? Ne znam ja šta je plus na minus. Gde je plus, brat, stvarno? Znači, bukvalno, ako možeš... Ne, ne, sešću, nije mi problem da senem. Ne, ne bojim se ja prljavog. On se samo struje boji. Sićo, malo čisti od tvog auta, brate. Pungas, pungas, pungas! Druga, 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 druga! Druga, jače, jače! Ajde! Aj, blin, bre! Pali me, ti su tu! Slabo udarate, mora ja. Znate, ja mislim da je problem. Kako pali, kao pomina čovek. To je bilo to ljudi, hvala što ste gledali, nadam sam si do klip. Ceo klip! Snimali smo ceo klip. Pa što, ne snima se to 3 dana kao tvoj klip. Ovo su kratki videi, ali se snimaju 10 dnevno. Ukupno 15-20 minuta. 15 minuta za ceo klip? Da, da, da. Najbrži klip koji sam nikada snimio, to je što ću reći. Pogledajte ljudi, ovo je Ford. Meni je on vrh, brate. Čale, legenda, bro. Komičar, bukvalno. Da. Bazen. Sićo, bez sedišta. Dokle li idete? Šta je to pored, brate? To motor, šta je to? To mi je motor. Ali i on je raskodovan delimično. Plastike smo mu skinuli da izgleda moćno. Šta nam se zaboravio da imaš skuter, bro? Šta? Koliko ćete još klipova danas da snimite? Još 2 najmanje. Ok, sad smo okusili malo njihov stil života, kako oni snime, kako rade. Ali opet imali smo toliko pitanja na koje su nam trebali odgovori. Aj, izvuci kutiju da ima. Ali to sam čekao, ovo su delovi. Evo, ovo na primer, to je ventil, košta ventil, znači za usisni, koji ima 20 komada, jedan košta 47. A mogu te samo da ponoviš samo za video ovo, za komentari hejterske, šta to znači? E, treba da upalim i ja. Molim te, baš mi za epski. Pa to, pa kad krenu da ti pišu da propadaš, da ti, ono, si se prodao i sve to, tad kreće da se gledaju klipovi. Kad te neko obavesti da si ti propao, razumeš, znaj da tu kreće haos. Znači koliko sam srećen kad to vidim? Da sam propao, znači. Drago mi je, vrate. Jako, kad vrate. E, tebra, propali smo. Yes! Bukvalno, vrate, majke. To je bilo kad smo malo te u srednju školu bili, Giza i ja. I sad, teli smo teretanu, razumeš da... Ajde napravimo kućnu teretanu, razumeš? I sad, ajde mi kucamo na YouTube kako napraviti kućnu teretanu. Nigde klipovi, brate. Nigde klipovi za ono sprava kako se neka pravi, sve to. Ali mi da snimimo da neko drugi može da vidi. Bez pomisli da uopšte može se radi od toga, razumeš? Da. Kako koristiti? Jako, jako ste iskreni. Znači, to je nerealno, znači ovo. Ne može, vaš klip ne može da se isceniraju, razumeš. Upalim je vaš klip, on se 7:1, nešto i gledam, razumeš. Znači, znam, tako je kad gluposti se desiti, ko ne može se isplanira, on kad si vozio Ladu, brate, sa ovom foteljom. Ja sam u 7 bio sretan, brate. Kakva bi bila fora, znači, ništa slično, nismo ni radeli, niti pa neko radeo, razumeš. Da. Kaže, uzmeš, staviš akvarijum, napuniš vodom. I ono s kolom, one zezanci. Upravo to. To ste vi pokrenuli? Da, to je njegova ideja. To ste vi pokrenuli? Da. Wow, bravo. Pravi u ne znam koliko, 1-2 miliona pregleda, onda nas iskopira napravi 50 miliona, 100 miliona. Znam tačno klikao. I onda se iznerviraš, mislim. A koliko od prilike, ono, od ideje do snimanja, do editinga, koliko vam traje ceo taj proces? Za 3 sata od prilike izađe. Kad smislimo klip, snimimo i izmontiramo 3 sata. 3 sata? Samo bacite na podijete, dalje ili ono, analitika... Ne, pa meni gledaj sad prilike. Znači non stop mi stoji i pratimo preglede. Ti neki ljudi koji radi isto što i mi, pa pratimo kod njih, pa ako vidiš da se neki trend negde nešto probija se, negde prelaže, ti ono razmišljaš šta ti možeš od toga iskoristiš kod tebe da bi se i tvoj neki prilike.
Znači, koliko je bio kanal? 900.000 subscribera. 950, tačno 950.000 pratilaca, mi čekamo ono bukvalno uskoro milion, razumeš, za 50.000 ono. 9 sati prilike bilo, pola 10, ne znam kako je bilo. Zove me Giza, kaže, brate, obrisali nam kanal. Rekao, ajde bre, ne jedi govna, brate. Ne. Tražim kameru u sobu, razumeš, ne znam što. Kaže, uđi sa ono, obrisali nam kanal. I ja sad ono, mrtav ladan, pogledam, nema kanal, bro. Nema klipu, nema ništa, ne stalo sve. Vaš kanal je obrisan, a mi smo u tom trenutku su nam klipovi toliko skakali, znači to je bilo nenormalno, to sanjaš ceo život, znači da tipa u danu možda zaradiš nešto što neko ne može da ceo život i to, i mi krenemo i ti plap nema. Obrisan kanal zbog prevelikog kršenja pravila, brate. Znaš li koliko su poruke stigle na Instagram kao? Dej kanal, znači ja mislim da su stigle preko 500 poruke za jedan dan, bro. No, brat. Mislim da je razlog samo bio jer smo odjednom krenuli da dobijemo pravila. Znači no. YouTube je pustio neki naš klip i to je krenulo odjednom. I dan danas, brate, mi ne znamo konkretna pravila YouTube-a. Znači, ma niko ne zna, to je niko ne zna, tako je napisano da ti... Da nije napisano konkretno. Nešto, nego ti sad ajde, razmišljaj, brate, da li možeš nešto ili ne. Pola 10 uveče, brate, sestra, moja sestra kaže, ali stignu uveštenje kao objavljam klip, jer smo mi bili zakazali video, lupom sad za 11 sati, a u 9 obrisan kanal, i sve to na stand-by bilo. I onda, kad je se kad vrtili kanal, klip objavljen i stiglo uveštenje, ja uđem u kanal tu, lele, brate, to je zapucao vrat. Au, brate, koliko je bilo nisko, toliko je posle bilo visoko, a? On me zove, samo se dere, ništa nije rekao, samo se drao. A sve si ga razumeo. Sve se razumeo, ja se derem i on se derem. Vrate oni kanal i ništa. Mrtav. Postao ga ravno. I mi gotovo već sve se divratilo se, nema veze, mi će snimamo novi klip i mi odemo opet do Niša smo bili i odjednom kreće. Bum, krenuo, kad je krenuo. Odjednom, i to je grišlo više nego što je bilo. Samo gruva i mi već. Koliko pregleda u danu kad je vaš krenulo da piči? Od prilike? 5 miliona do 10 miliona. U danu? Rekordan je bio... U danu, brate, ja mesečno imam 5 miliona, brate. 42.000 suba za jedan dan. Ooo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 
sve što radim u životu je proizvodnja sadržaja. Ja sam ovako sedeo i gledao sam te likove i bio sam u fazonu. Ne, brate, ovi likovi se bave sadržajem. 024 samo razmišlja o tome, samo rade na tome. Baš je nerealan taj nivo posvećenosti. To ono, ne znam, Logan Paul i ovi tamo Justin Bieber i nemaju te preglede, bok. Čekaj, to je 20 milijon na koliko vremena? 48 sati. Moraš i to isto kod tih tehnika, mora da se navikneš da ti od tih 21 milion padneš na 200-300 hiljade pregleda. I da to, i da isto snimaš i da se dalje trudiš da ne odustaneš ti to. Da neće znači da se ne demotivišeš kad imaš 300-400 hiljade. Da. Brate, koliko to drugačije svet, ono, bukvalno, brate. E, mogu da vas pitam nešto, neće biti u klipu, ali hoću da snimim svoju reakciju. Koliko imate zaradu na tom kanalu? Znači neću staviti u klip. Samo mi reći, možemo ti kažemo za jedan dan to, tad ćemo da kažemo. Za jedan dan, da. Za jedan dan. Ajde, za jedan. Najveći dan koji je... Čekaj da se odzumiram, da se vidim ceo, brat. Dobro. E, ta najjači dan je bio... Za jedan dan! Za jedan dan! Oj, joj, brate! Oj, joj! Zašto vi mislim, ono, kako nemate veću kuću i to? Pa, brate, imamo planove dobre. Velike planove imamo, razumeš? U 40. godini imamo penziju. Ali znamo i šta ćemo da radimo da bi otišli. Meni je to zanimljivo bilo kako oni u stvari kao skromno žive u suštini kada pogledaš osnovne stvari, ne znam, njihovu kuću, dvorište, neku njihovu imovinu. Delo je kao da uopšte ne troše novac na luksuz, ali onda kreneš da pričaš s njima o onome što je njihova strast, o njihovom poslu, o snimanju i shvatiš da ne postoji oprema koja je preskupa za njih, ne postoji rekvizit koji je preskup za njih, nije im žao, bukvalno vidiš da ne bi trepnuli, ono, kupili bi nešto samo da imaju bolji sadržaj i onda shvatiš da oni u stvari promišljaju celu tu stvar, da im je to ono najvažnija stvar u životu, realno.
Vi ne shvatate, znači daću vam primer, ja imam svoju firmu u Beogradu, marketinšku agenciju, nas, nemoj ovo obećati. Neće, neće, neće. Zato što možda ću reći neke stvari koje mogu. Ajde, ajde. Sada kad smo spržili mozak, mislim da je vreme da krenemo u akciju. Sveći smo vozili Forda ono kad smo lupali. Da. E, iskoristili smo akumulator od auta koji stvarno nam treba akumulator. Al tok smo tukli smo zakucali, ne može da se podigne hauba. Čao samo ovde može da desi, brad. Ali totalno logično da su akumulator koji nam treba za ostatak dana ubacili u Ford. To mi je to logično. Bedi, ja s druge strane malo vanim. E, a možda nisi iz kola ono ispod volana podigao? Možda je mi pijebati. Uspješno. Opa. Znači ovo polje mi je toliko poznato. Ko da sam ovde bio milion puta. Ako prva pauza nas samo nas dvojica. Jesi nadmašio svoje očekivanje ili gde si? Moje očekivanja kad smo dolazili. Znači ja sam... Nemam reči, brate. Evo je Lada, brate. Samo pazimo da strviš. Šta znači to? Da ne zatiraš. Šta znači to? Da ne prosipaš. Aha. A, dobro, dubinu ima. E, ipak... Znači ja došao kod tebe u goste, samo ti palim kola. Ajde, probaj da voliš haubu sad. Imaš 30 sekunde. A, pa sad nemaš 30 sekunde. Ti kažeš, gledaš moj klip, gledao si kako palim Ladu. Moraš malo jače. Moram jače? Da, jače. Jače, jače. To, cepe. Nije, brate, lažeš me. Čim samo da ti pomognu. Nemoj peške, brate, nemoj sad peške da si ideš. Znamo da se namo tam, dođi nam ovo prošlo na ti, ajde. Vidimo se, ovdje ja u žednik. Kako fina muzikica. A, chill. Da. Baš... Aj, jok. Šta? Ona je najopasnija. Ona može se upaviti sutra. A tu ostavi džep. Ti sam tamo u travu, ajde da ovo. To što ti držiš uopšte nije opasno. Malo da stanemo tu negde da zgurne. Konači. To sam sve trebao u klipu da ti kažem. Guruće nas detonacija. Ne, čuti, može? Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo Siću i ja, naš specijalni gost, da rokamo topovski udar. Jesi rokao nekad ovo? Mm-mm. E, sad ćeš da usjetiš. Beži, ajde te morate ljudi. Sad te peko znao. Rokam! E, Sićo, hteo sam samo ti kažem, brate, da sam uvek uživao, brate, u našem prijateljstvu, mnogo sam te uvek voleo. A, pa svaki klip, a? Zadnje, vuče, odmah se šajpuno, znaš? Slobodno. Da divljam samo, a? O, probaj. Zamena, zamena vozač. Čekaj da dođem sebi, ovo bi se menjao, nismo iseli. Ajmo! Vozi Miško! Gde da se držimo ovdje? Gde ćemo? Ne moraš se držiš uopšte? Neka, ajde držit ću ja. Ej ljudi, idem u akciju. Ajde malo druga. Pa vesel, pa ti fino voziš, brate. Pa da, brate. Što si mi isprepadao, brate? Pa ne, pa malo rao sam. Gle sad ovo. Ovo sad će biti, ja mislim, najzanimljivije. Brate, ne moj, ne moj ponovo, molim te. Ne, brate, to vam posto. Nego ovo nešto malo okretanje. Evo, ovamo su bili zagledani. Znam, brate.
Znači sad pokušali misle ovo što si ti provuri. Da, to ću ubacim, ja sam prirodljivo, ću ubacim te deo misle. To ti rupi, šta će ti to? Moj ne radi, mi ne treba uvoljni vada, bro. Tebi ne treba, ja ću da se viža. Če dam gas i samo zamotam. Da, pun gas i kad dostineš veliku brzinu, kad čuješ motor da ne nam radi, samo pun odmah. Ajde ti mi kaži kada zamotam. Ajde, ajde. Ču ga nego ubrzavaj da ne popliza, ne može da dostineš brzinu. To je to. Znaš kada? Gaz, pun gas. Koja fora, brate, ne verujem! Koliko dobro kad te neko tako vozi, ja kad vozim, ajde, okej, zanimljivo, ali ovo nije normalno, brate. Bolje kad neko drugi vozi, a? Bolje, majke mi ne znam da će ode, brate, ako ja znam na koju stranu ide. A ovo kad ti voziš, ne znam da će ide, koliko zanimljivije, brate. Ovi su to driftovi, a, profesionalni. Kakvi oni BMW-i što idu po skupu i nema ni koli. Upišao sam se malo. Jesi li uživao, brate? Malo sam se upišao, gledao, mokro. Lada se upišao, brate! Ja sam si rekao kao to sad. Učim si ići na drifte, upišao se! To je naslov klipa! To je na... Ej, ta mail će stavimo takav isto. Ajde, vuci vrata ka gore. Na gori, eto. To, brate. Ama lako je. Deci mi iskreno, je li ovo bezbedno? Ne. Ajoj, brad! A, dosta je. Ajmo kući, brad. O, nije li problem slikati s mog brazera za peo, brate, ovdje obožavate da slikate, a? Logi! Ne skonto se, ja. Što južnije ide, što su ljudi finiji. Ma da. Što južnije, to tužnije. Gde si, bre, Logi, više ne možda ga dovedemo slikati. Ćao. Gde si, legenda, ćemo slikati. Ajmo, ko je fotograf? Aha. Sićo, koji je ovo klip koji snimaš danas, brate? Ti, peti klip. Vikendom laganiji tempo. Da li može motor da izgura 130... Ne, 300. Ništa li je to bilo to, nadam se da sam video klip. Ajde, imaš još 20 sekunde. Nadam se da sam video klip, ljudi. Subscribe, brzo, like, komentar, sve. Brzo, like, komentar, imamo još 15 sekunde sve, snimanje. Ćao, like, ćao. Vidimo se, ćao. I gotovo, osmi klip. Koji sljedeći klip snimamo? Ajmo jedan klip testiramo da li Sića može da se popenje uz ove stepenice. I ljudi, drago mi što ste gledali ovaj klip, nemojte Lajkovati! Znači, samo kad pomislim šta smo sve proživili, krenem da mi se ubrzava srce. Nerealno mi je bilo to koliko ono joce bi ono, opušteno. Mislim, jeste ono vrištao, je bilo njemu zanimljivo, ali njegov nivo nervoze i moj nivo nervoze, koliko je različit. Njemu ovo sve normalno, zabavno me uživaju on tome, ali njemu još jedna sreda ili četvrtak, ne znam koji dan bio. Ali najsmješnija stvar koja se desila posle ono driftovanja po blatu sa Ladom, posle lupanja ono granama u starog Forda, posle svega toga, mi sedamo u Sići na auto koji je ono kao fin auto, gradski auto, i vrate, pali se lampica, nema ulja. Ja sam u fazonu, ovo je bukvalno ironija života, posle ovakvog dana gdje ne postoji nikakve granice, kao check oil, please, i mi stojimo i nemamo rešenje, brate. Bukvalno sad imam u glavi scenu tebe kako lupaš motkom u haubu. Šta se desilo, brate? Ono što sam pukao na auto na popravku 235.000, iza mi nisu najbolje popravili i troši mi se ulje. Sad mi iskočilo mi obaveštenje da nijem ulja. Sad smo proverili auto prazno bez ulja, znači ono. Znači spavam u Nišu. Pa. Ali nije strašno dokle pipa ovo. Možeš da se vozi bukvalno dokle pipa, a tebi pokazuje, znači hvata malo. Nije toliko strašno. Ništa, nemamo na pumpi ulja, idemo dalje. Najveći trip je što sam sanjao da neće imat ulja u autu i da će mi zaliva motor. Sad sam naučio lekciju,
Gde god krećemo probavamo, da kupim 20 kanti ulja. Da, da, Sić je sad baš naučio lekciju, ja mu verujem skroz da će sad redovno provjeravati ulje, da. Nemoj samo jače, to je to. Šta radiš, brate? A ne, možemo da se zabavimo malo. Uspeli smo da rešimo problem s uljem. Ostalo nam je samo da krenemo da... Da večeramo i da se opustimo i rastavimo. Ne, ne idemo večeramo da ispravimo. Idemo da se razcepimo od jedenje, se kod nas kaže. Idemo da se razcepimo od jedenje. Znači, u Leskovac kad se ide da se dete, to se pojede po pola kilo mesu i tad se razcepiš od jedenje. Idemo da se razcepimo od jedenje. Ovo je najmanje vojvođanska stvar koja si će ikada rekao. Za bukvalno, brate. Evo stiže, brate, moj poklon tebi, izvolite, ovo je samo za tebe, znači. Ključno blizu da sto bolje, vidiš? Ajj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 j
znam, ali ćemo moći svi ovo zajedno da pojedemo. Dva puta po dobro. Ja. Posle ovakvog dana, voz. Ču ču! Aj! E, sad snim unutra šta ima. E, a to je njihov specialitet, DeMarco Treckovica punja da se zove. A nije se tome suovano, znači nije otvore. Tu ima suvi, vrat. O, kao Kinder Surprise, sveš da dobiješ u pljeskavici, vrat. Sprža, znači to je pljeskavica koja unutra ima sir i duvan čvarke. Ne možem da gledam. A znaš šta me iznenadilo, brate? Što je mnogo dobar ukus, ali nije ono teško, nego nekako... Sopšno. Sve je tu. Meni je ovog jedemo godinama nije mi smučio. Nismo uspeli sve da pojedemo. Ja još sam gotov, ja ko kaže se... Još ćeš jest! Nego kako? Ajde. Ti si najviše zakazao, brate. Jesam, brate, ne znam šta se uvišao. Možda najemotivniji deo za mene je bio kad sam shvatio da se taj dan završava i da ćemo nekako kao Sića i ja da... sednemo u kola i da, okej, okay, radovao sam se tome, sad ćemo mi u kolima pričamo sve što smo doživjeli, ali nekako sam shvatio da će mi baš nedostajati taj dan i bilo mi je žao što se završio, nekako sam bio u fazonu, ah, nadam se samo da ću zapamtiti sve stvari koje se desila, će mi ono ostati žive, jer bukvalno ne pamtim kada sam doživio toliko stvari za jedan dan i toliko jakih stvari, ono, baš je nerealno to što nam se desilo i trebalo mi je nekoliko dana da obradim to sve u glavi. Kad ćemo ponovno kod njih? Mislimo sutra. Što najgore, vratno možemo. Šta je sledeće? Šta je budućnost? Ja da. Ne znam ujutru šta ću raditi. Pa ne znam, brate, pravo ti kažem. Sve zavisi. To sve zavisi od YouTube-a. Šta YouTube, brate? Kako nas YouTube pogleda, razumeš? Ako nas pogura, brate... A sada recimo jednog dana krene YouTube, odradiš sve to. Hoćeš biti, hoćeš biti dalje ovako lud, hoćeš i dalje ovakve stvari raditi? Ne, brate. Ne. Luđi. A sve luđi i luđi. To ti je zarazno, vratite. Znači, sve te terase više da blesaveš. Na. Kad uzmu neki auto 360.000 euro, milijon. Ne, šta sam ja teo da kažem, što je meni recimo, šta sam ja izvukao iz svega ovoga. Znači, ono, uvek naš može veći džip, uvek može veći auto, ovo ono, ali nemoj naš, diko od vas, da ne zaboravite šta vi u stvari imate. To je život koji vi sad živite. To neki ljudi koliko god da pare imaju nego da kupe sebi, ovo razumeš. Da ti se radiš nešto što je uliko brutalno, ti je zabavno, imaš prijatelji koji su iskreni tu s tom ceo život. Te neke stvari ono su meni toliko cool, a sad se niješ dok pričam. Znači ono, nemoj misliti daš da ne živiš već sad brutalan život. Znači ovo što vi živite, brate, ono, dream life, brate. Bez esencije. Sigurno. Ne znam, ne slažete sa vam. Ja se slažem, hvala. Na lepim rečima. Ne, ali stvarno, znaš, ono nekad, znaš, tako možeš razmišljati, a, fali mi Lamborghini. Ne treba zaboraviti koliko u stvari sad je brutalno ovo što vi radite. Znači, ja sam se danas zabavio, zabavio sam se. Znači, a vama je ovo bio najopušteniji dan ikada. Kontaš, tebi je ovo postalo normalno, ali stvarno je cool život koji živite, vrat. U početku sam mislio da će ovaj film biti o eksplozijama, o kršenju kola, vatromet, pregledi, posao, o ludom životu. I realno, to i jeste većina ovog filma. Ali stvar koja je na mene najviše ostavila utisak, najviše su na mene ostavile utisak te neke sitne stvari. I treba ceniti te sitne stvari,
jer nekad kad prođe vrijeme i kad se okreneš, te sitne stvari postanu one velike. Jesi ti očekivao će ovaj dan ovako da izgleda, brate? Brate, na šta znači ni blizu? Ja sam bukvalno u fazonu, sad vremena razmišljam o našem razgovoru dok smo išli ka ovamo, koliko smo mi lupali, brate. Nisam imali pojma šta će da se desi ovde, brate. Ti smo dolazili, znali smo da će biti u fazonu lud život i ovoce. Mnogo je luđi i mnogo on više zna šta radi. Mnogo, brate. Mnogo. Jako pametni, kreativni momci. Ovako ti gledaš njihove klipove, su ono glume neke budale, mislim ne glume budale, ono zezaju se, rade gluposti, ovo ono, kad tiš koji ste ono mastermind ili brate. Mi tu kao nešto, profesionalni youtuber, idemo u agencije, sastanci, ovo ono, oni momci brate neki stari rade 10 puta bolje od nas. True. Da sve što će. True, ti si šef agencije brate, bio si moj šef. Šta ti misliš kao ono o njihovom biznisu, kako oni to rade? Ja sam brate danas baš mnogo naučio od njih. Baš mnogo o tome kako se posmatra content, kako se radi content i kako se razmišlja o tome. Svako može da nauči od ovih likova, mnogo.